Posljednje tri utakmice koje smo odigrali, poznato da smo bez bodova, objektivno TSC je bio favorit, naročito na terenu Bačkoj Topoli, i prethodne utakmice Čukarički i Novi Pazar igrali smo protiv timova koji su samo vrhu tabele, to jest u top 5 naše lige. Međutim, očekivali smo da možemo do nekog boda, da možemo više, ali objektivno ponove što smo pogotovo u Topoli pokazali, nismo ni zaslužili više, li je protivnik bio naročito do prvo poluvreme bolji. Opet nam se nameće utakmica da posle dva teška gostovanja ili tri teške utakmice koje smo odigrali, da nam dolazi protivnik koji jednostavno, negde su nam bodovi imperativ, međutim svesni smo da nam dolazi protivnik koji u ovom trenutku u boljem jednom, što bi danas rekli, momentumu, i dolazi s dve pobede i ekipa koja je, ne mogu kažem, negde po nekom konceptu tima i fizičkim predispozicijama igrača možda ne odgovara, jer su nas i prošle godine dva puta pobedili na terenu Ivanjici. Znamo da će biti dosta teška utakmica i puno pohvala za ono što IMT radi, i mi stvarno se spremamo za tu utakmicu kao jednu od najtežih u sezoni. Znamo da bi nam bodovi doneli jednu veoma uspešnu sezonu, ali objektivno 90 minuta će nas čekati jedna velika borba, velika koncentracija, i ono što sam rekao igrači, ono kažem javno, očekujem, mi moramo dati svoju najbolju predstavu u Ivanjici da bi došli do boda. Dati svoju najbolju, pokazati možda svoju najbolju igru u ovih mesec dana bi došli do boda. Da. Pa imamo par ovih igrača, međutim svi su juče trenirali i očekujem danas da to bude još bolje, i očekujem da svi konkurišu za mesto u timu. Zahvalio bi se Ivanjičkoj publici na ovome što su nam tokom ovih šest meseci će danas, kako smo počeli sa treninzima, davali podršku. Mislim da smo sve utakmice koje smo odigrali kod kuće imali jednu podršku, i kada smo vodili i kada smo gubili, nije bilo nekih negativnih reakcija sa tribina, uvek su svesni su naše situacije i daju oni sve od sebe da nam pomognu teškim trenucima tokom utakmice, tako da ja bih pozvao da dođe ove poslednje utakmice ove godine. Jeste petak, jeste 16 časova, jeste hladno, ali evo jedna molba, dođe nam pomognu, jer bodovi bi nam puno doneli zbog jednog dobrog mesta na tabeli i jedne dobre bodovne zalihe za borbu na proleće koje nas očekuje za opstanak u ligi.